Dobro večer, dragi moji. Evo nas, naravno, televizija Pink BH, vaše vrijeme, uz emisiju sa Tanjom na ti. Očekuju se muško-ženski odnosi, očekuju se neke novine, očekuju se svašta interesantno. Udobno se smjestili, krećemo upravo sada. Dobro večer i pratite senzacionalne vijesti. Pet stvari u koje biste se trebali zaljubiti prije braka. Ne, ne mislimo na pet drugih frajera prije onog pravog, već pet stvari u koje biste se trebali zaljubiti prije braka. Pod jedan. Trebali biste se zaljubiti u sebe. Ima jako puno istine u onome da možete dati svoj život nekom sve dok niste zadovoljni sobom kao osobom. Te kada budete dovoljno sami sebi i kada vam nečije društvo prestane biti nužno, da biste se osjećali zadovoljno i ispunjeno, moćete dio sebe pokloniti nekome drugom. Pod dva. Trebali biste se zaljubiti u svoju karijeru. Sviđalo vam se ili ne, najveći ćete dio svog života provesti upravo baveći se svojom karijerom. Što s jedne strane može biti totalna katastrofa, ali isto tako može biti najljepše moguće iskustvo. Budete li radili ono što istinski volite, bit ćete znatno zadovoljnija osoba puno prema sebi i spremnije poklanjati ljubav drugom. Pod tri. Trebali biste se zaljubiti u svoje dugoročne ciljeve. Bez obzira koliko veliki bili, upravo su vaši dugoročni planovi i snovi ono što vas inspirira i pokreće i njeguje vašu dušu. Prema njima samima stremite i na temelju njih donosite svoje najvažnije odluke. Vaši vas ciljevi oblikuju i sa njima morate biti načisto prije nego li uplovite u životnu zajednicu sa nekim. Pod četiri. Trebali ste se zaljubiti u svoju obitelj i prijatelje. Ovo su osobe koje su uz vas od prvog dana i koje bi vam uvijek trebale biti na prvom mjestu. Voleći njih, učimo kako voljeti nekoga zbog toga tko je taj neko i ko je kakva osoba, a ne samo zbog određenih kvaliteta ili fizičkih privlačnosti. Zahvaljujući njima, učimo što doista znači i kada ti je neko u životu veoma bitan. I pod pet, trebali biste se zaljubiti u svoj život. Jednom, kada budete u potpunosti zadovoljni svojim životom i kada se budete osjećali ispunjeno, nećete tragati za nekim ko bi vam podario taj osjećaj. A što znači da nikada nećete u vezu ući iz pogrešnih razloga. Pa vi dobro razmislite. Sedam stvari koje ne biste trebali raditi za srodnu dušu. Ponekad je teško slijediti onaj unutrašnji glas ili vjerovatno predosjećanje. Primamo puno krivih signala i lako se izgubimo u ideje velikih ljubavi. Puno osoba slijedi hollywoodske ideje romantike. Sedam stvari koje ne biste trebali raditi za srodnu dušu su sljedeće. Trčanje za partnerom, velika ljubav nije i velika opsesija. Filmovi su nas naučili da nije vrijedno ako nema truda, ali u ljubavi ne treba baš toliko muke. Zašto trčati za osobom koja vas navodno voli? Ljubav je jako jednostavna. Pod dva. Zahtijevanje ljubavi, prava ljubav ide prirodnim tokom. Kada niste u blizini, i dalje će se održavati. Ako nekoga molite za ljubav, nećete dobiti to što tražite. Vrlo vjerovatno je ta osoba ne može pružiti i stvorit će vam se osjećaj da niste dovoljno vrijedni. Po tri. Mijenjanje srodna duša voli cijelu osobu. Kada vas traže da se promijenite, zapravo želi nekog drugog. I tanka je granica između ostajanja i odlaska iz veze. Ne treba idealnog partnera, već ono koji vam odgovara. Pod četiri. Pregovaranja. Niko vas ne smije postavljati pravila. Pregovori su za veze koje se gase, oni koji bi radije bili sami nego s nekim. Opravdani pregovori jedino su oko mjesta večera ili vikenda sa porodicom na koju ne želite ići. Pod pet. Preispitivanje. Osjećaje svoje, ali i partnerove. Partner bi trebao biti otvoren oko svojih aspiracija, a one bi trebale uključiti i vas. Misterioznost zna biti privlačna, ali trebalo biste je voljeti. A ljubav nije toliki misterij. Pod šest. Plakanje. Suze nisu vrsta vode koja puno pomaže vezi. Plakanje nije znak da treba biti skupa, već da napustite vezu. Veze se grade na sreći, a ne na suzama. I pod sedam. Laži u tuđe ime. Ako postoji jedna stvar koju skrivate od prijatelja ili poznanika, u krivoj ste vezi. Vaša srodna duša je neko koga nećete moći sakrivati, ni da to želite. Svima ćete je spominjati jer vam je sve u životu. Zašto muškarci žensku ljubaznost često povezuju sa flertovanjem? Svaka žena se barem jednom našla u situaciji da je ljubazna, ali je potpuno neromantična prema nekom muškarcu koji odmah kreće u prvi napad i otvoreno flertuje pokušavajući iskamčiti neki ljubavni sastanak. Zašto muškarci žensku ljubaznost često povezuju sa flertovanjem? Muškarci svaki znak naklonosti od strane pripadnica ljepšeg spola tretiraju kao flert, uključujući i najobičnu ljubaznost. Muškarci su evolucijom, osim većeg mozga i ljepšeg izgleda, dobili neke probleme. Naprimjer, svaki ženski znak pažnje doživljavaju seksualno, kako im ne bi slučajno pobjegla prilika za reprodukcijom.
kažu stručnjaci za veze. Naravno, svaka žena se barem jednom našla u situaciji da je ljubazna, ali potpuno neromantična prema nekom muškarcu koji odmah kreće u protivnapad i otvoreno flertuje pokušavajući iskamčiti neki ljubavni sastanak. Čak 90% žena našlo se u toj situaciji, a fenomen je dobio ime – seksualna zabluda. Evolucija je tu odigrala ključnu ulogu, kažu norveški psiholozi koji su zadnji napravili istraživanje na tu temu. A stvar je samo u tome da se ne dogodi propust. Ako žena stvarno flertuje, postoji mogućnost da se njom muškarac dobije djecu i prenese dalje svoje gene. S druge strane, žena seksualni interes percipiraju puno slabije, opet zbog evolucije, jer ako naleti na pogrešnog i ostane sama s djetetom dok oni traže nove žrtve, rizikuju odgajanje djeteta bez pomoći muškarca. Uz to uvijek postoji mogućnost da naleti neki bolji muškarac. Zato, drage moje dame, pazite kako ćete da flertujete, s kim ćete da flertujete, odnosno s kim ćete da budete ljubazne. Toliko ovaj put kada su senzacionalne vijesti u pitanju. Evo nas tu, dragi moji. On je bio već gost u mojoj emisiji. Nadam se da je zapamtio moju boju očiju. Iskreno se nadam, to ćemo ga pitati. I naravno, po prvi put je tu sa mnom. Počet ćemo naravno od dame. Velida, dobro večer. Dobro večer. Kako si? Pa dobro. Možeš slobodno pustiti, znaš, ono, ili ćeš na početku da budeš, ono, znaš, no, kao prvo ćemo to, pa ćemo onda da malo. Nema veze, ja ovako sam sjela kako sam došla. Što ima u Zenci, rec, malo maglije malim ću u Zenci. E, vjeruj mi. Ne u Zenci, u Zenci. Ja dobro. Izvini, zašto se ti javljaš prije vremena? Ne, znači... Ne može, ne može. Imamo mi neku šalu. Dobro, vidjet ćemo o čemu. Zence, ne može biti Zence. Zence. Zence, da. Ja, mora biti taj naglasak. Zence. Zence. Bez i, bez i. Zence. I ono neko ča između. Pozdrav, Zenci. Eto. Znači, nema ča. Nemo nema kasnije napadnu za ničan, molim. Neće, neće. Zence. Zence. To, to. Zence. Dobro. Kažem, jučer smo vidjeli nebo. Napokon. Wow. Malo. Malo, pa dobro je, dobro je. Napredujete. Napredujemo. Dobro, kod vas ovdje još se, Boga mi, ne vidi. Pa dobro, mi smo odlučili da živimo na planeti Mars. U stvari ima neka planeta. Kako se zove na planeta, molim te? U stvari onaj dio gospodar prstenova. Znaš, oni tamo što kao kuju nešto radi. Ej, imaju Mord, planeta Mord, jel? Jo, sve znam. Ja nisam gledala film, priznajem, ne znam. To ti je minus veliki. Ne znaš da je čitava emisija koncipirana upravo na pitanjima iz filma Gospodar prstenova? Ne. Ja ne volim naučnu fantastiku, ne znam. Drugi dio. Aha. Ne volim. Ne znaš ko je Legolas? Ma, nikad čuo. Jao, što je. Da si ga vidjela, nisi morala ni čut. Zaljubila bi se. Odmah. I naravno, gospodin, eto, vidjeli ste, Velida je tu. Gospodin Šač, Šač, otkud ti? Gospodine, mislim, ovaj, boje oči još ne znam. Nisam pogledao. Ne mogu da dođem do očiju. Dobro večer. Malo smo neozbiljni na početku. Dobro večer gledalcima. Pa ja mislim da ne očekuju to od nas i ne treba da budemo ozbiljni. Prvi put smo pokušali biti ozbiljni pa smo pokazali da stvarimo. Pa ja zato volim tvoje emisije zato što se opetim ono... Malo mi je pukla čarapa od nokti. Ja se vidi to, ne vidiš. Aha, ja rekao meni pukla. Ali onaj, ako iskočiš, ta molim vas recite. Molim vas, pukla je čarapa. Dobro, ako bude baš toliko skinčo, evo, nijema ništa, vidiš kako nijema. A šta je gore kad pukne čarapa ili nokat? Ono, pukao mi je nokat. Ja, stvarno, šta je gore? Dobro pitanje. Nokat mi je pukao. Znaš šta, nokat nekako i mogu da ga, ono, znaš, ali čarapa kad... Ja, nokat nikako ne mogu. Ja, nokat kad pukne, to je drama. Vjeruj mi, to je drama u kuću, u komšiluku. Meni suza kreni kad nokat pukne. Meni ne kreni suza, ja to odmah ovako negdje u čošku, znaš, odmah ga... Suza mi kreni, ali Suza mi krene kad pukne nokat. Ok, kad čarapa pukne u pola nastupa, svi znaju da se dešava, tako da... Pa ne, ali nedavno mi je rekao... Ne, kad pucaju čarape u određenim situacijama, ja sam uvijek za to. Jedan vlasnik jednog restorana... Ne, samo što se mogu vezati. Vrati se. Upucava jednoj curi, mislim, mladi on, mlada je ona, naravno. I sad, kaže, kako da ispadneš meker, kaže, pitaj moju drugaricu šta prvo primetim na dami. Čarape. I sad, maj kakve čarape. Ovaj nokte. Pa dobro, to je čina muškaraca. Ona je stvarno imala lijepe nokte, ovaj cura. To je čina muškaraca. Pa ja kontam s koje planete ovaj pao, sigurno s one, kako reći da se zove, i gospodara prstenova. Rekao, kako prvo gleda nokte, a kosu nije oprala, recimo, a nokte gleda. Pa znaš šta, zato što kosu on ne mora dodirivati, ali noktima će ga ipak to tako. Kako ja stalno pere kosu? Ne znam ja uopšte kako te polazi to za rukom.
Za rukama, misliš? Za rukama, možeš jednu. Ne moraš ni jednu. Trulek sam ovo. A šta smo te ono malo pripitali pa si preskočio? Pa politički sam vas izbjegao, pa gledam ove naše političare. Ne, ja sam rekla u redu kad ova jedina situacija je znači kada sa razlogom puknu čarape. Znači kad se namjerno poderu, znamo na što mislimo. To je nešto drugo. To je nešto drugo. Pričamo o čarapama, naravno, samo ću da spomenem da prijatelj emisije Stavljam na tije, Nurdi, jedna od najkvalitetnijih čarapa na planeti Zemlji, njemačka firma. Dobit ćete, naravno, poklonit ćete i ništa se ne mora sjeći. Hvala. Ti ćeš Enda ponesi, Šena, veliki pozdrav. Mojoj kolegici Enda ćeš da poneseš čarape. Vidjet ćemo koje ćemo. Pa s koji ste frizuri imate? On neki zabere. Što? Pa to mi tako, s televiziji. Onda i zabere. Zabere koje će... Neću oču, ja bolam posao, znam ja žen kakve treba čarape. Ne, htjela sam da kažem neki zabere koje ćemo biti najlakše podarati. Ne bi ja ulazila u njihovu intim toliko. Ne, to je glas. Njihova intim. Pa kad smo već kod deranja čarapa. Ja sam stvarno noktom zakačila moje da ne bi ispala šta ste radili prije snimanja. Ona je bila sa mnom u garderobi. Imala je ona čarape višine. Pa ja sam malo zakasnio. Kako su one podarile čarapu da Bog zna. Ok, ono što je interesantno i ono što je novo kada ste vas dvoje u pitanju jeste pjesma Javi se. Mi se javili. Odmah. Nama? E, ajmo, ko će početi? Odakle je to, kako to, zašto to, zbog čega to, ko je to i zašto je to? Ja sam. Koliko se navjela ti? A ja ću se naslaniti i uživati. Pa hajde ovako. Hajde ja ću se ovako naslaniti. Naslonite, samo vi slušajte. Ja volim kad me žena sluša. To možeš samo dočekat narednih 5 minuta. I to mu je puno. Dobije svojih 5 minuta. Šta će nam eti? Izvalite, gospodin. Bila si na promociji. Prvo da se zahvalim svima koji su došli na promociju. Da, svaka čast na promociji. Znaš šta promocije, pošto hodamo. Znači, ovo je moj kompanjon sa promocija. Ja moram da se pohvalim. Da. Nazvali smo kompanjoni s promocijom. Inače, dogovaramo da uvijek idemo skupa na promociju, pošto znamo da nećemo folit nijednu. I mogu da ti kažem, sad otrčam njenu promociju. Na njenoj promociji ove pjesme Javi se, pravo puno je raje bilo. I to fine raje. Pa, iz muzičkog svijeta. Jeste, iz muzičkog i... Generalno, znaš, onako. Pjevači su malo tu, znaš, ako ti meni dođeš, doću ja tebi, ako ti meni ne dođeš, neću ni ja tebi, znaš, ima ti, ali sam vidio upravo te tersove najveće sam vidjela. A, upravo, ja. Nežda ime, ne znaš koga. Ne znam koga misliš. Meni je jako drago što je sve to proteklo nekako smo bili mi u žurbi, iskreno. Zato što smo snimali pjesmu tako brzo. Nisam čovječe znala da snimaš, toliko je po promociji. Toliko je bilo brzo. Toliko je promocije zaredilo u decembru bilo. Pa ja sam vrijedan, mama, ovaj čovjek. On je na svakoj promociji. Mislim, na svakoj smo promocije, koliko može da se stigne. Zato mi je onoliko ljudi došlo. I onda mi je ovaj, bilo stvarno u momentu sam se pitala uopšte kad je niti je spomenuo da radi pjesmu. Nisi uopšte spomenuo što pričali. Pa ja mislim da smo mi tu pjesmu. Čak sam ti ja najavljivao, kad sam prvi put ostao kod tebe emisije, najavljivao sam jednu sasvim drugu pjesmu. Jesi, to jesi. Trebao sam za nju da uradim spot i da... Onda to je bilo sreću u aprilu. Da. Dobro, nama vrijeme leti, to je kod nas. Ali ja mislim da je ovo sve nastalo u roku mjesec dana. I snimila se pjesma i spot i promocija. Ne kažem, stvarno intenzivno u decembru, evo sad je već januar, prošlo je sve. Decembar smo stvarno intenzivno, svi nešto novembar, neka ekipica, nešto smo se viđali svi. Bilo je nekih privatnih zabava, bilo je svega. Stvarno smo ono nešto čumurali, ono nešto kako nije spomenuo. I kao ono, znaš, e, da znaš, snimam, bit će spot tu. Čovjek posla poruku, meni kaže, ej, idemo, ideš, dolaziš na promociju. Sad ja kao dam nečiju majke u promociju, kao ono, hoćemo skupa ići, pošto obično je tako prozivanje. Ja kažem, zinčiju, kažem, pa moj taj. To se tako sve brzo izdešavalo, ali vjeruj, Tanja, da pjesma uvijek odluči. Ma da. Onda smo mi brzni i brzi i dobro radimo i dobro znamo to da otpjevamo. Ma da. Kad pjesma legne. Ma da. Probali smo je u raznim nekim situacijama, muzičkim, kako... Raznim momentima. Da. Izmijenjali tekst u roku, pola sata. Potpuno izmijenjali tekst. Kako je radio tekst? Ali ja sam oduševljen sa momkom koji je uradio bukvalno i tekst, i muziku, i aranžman. Ja rijetko pristajem, što se mene lično tiče, na tako nešto, zato što svak treba da radi taj svoj posao kako najbolje zna. Da. Tekstopisci rade svoj posao, muziku radi neko ko je talentovan za to, aranžmane radi onaj ko je talentovan za aranžmane, ali on je bukvalno sve uradio, a meni se najviše dopao tekst, on nije ni svjestan uopšte. Da. Kenan Ferhatović je radio. Ja moram da kažem da je ta pjesma, on je nju nama poslao, pa ima jednu godinu i pol dana, sigurno.
demo verziju, znači koja nije bila ni nalik ovom je sad što je ovdje. I stojala je kod nas, stojala je, pa vidim, stojala je. Vidim da je to postojalo fino, bogam prašine se navuklo. Boš se navuklo prašine. I daj da napravimo duet, daj da... Daj Keno malo promijeni fošpil, jer je bio, znači, primarno je bio s harmonikom fošpil. Narodnjački. Narodnjački, baš je bila narodnjačka pjesma. To za njega baš. Da. I onda smo joj krenuli. Ja sam svašto... I onda smo... Svašto je. Svašto pjev. Svašto pjev. Svašto pjev. Novi izraz. A dobro, tu smo negdje zajedno u tome, svašto pjevu. I je tako se okrenula pjesma na jedno, daj da snimimo duet, da pokušamo. I smo njega zvali da snimimo demo verziju čisto da čujemo kako će to da zvuči. Meni se pravo dopala, on čak najbolji demo ispao s gitaru nas dvoje i akustično. E sad kad smo kod toga, molim te, tvoj bend da mi predstaviš sad ovako. Momci su tu negdje iza leđa, ja i mašem ovako. Mašem. Veliki pozdrav momcima. E sad onako, aj predstavim malo bend, pošto o njemu sve znamo, ljudi ne znaju ništa. Bar uškodili moja misiju pitanja. Pa je, sve dječaci. Jes, dječaci, mali dječaci. I bezobrazni su svi. Svi su bezobrazni. Slušaju. Svo četiri. Malo su bezobrazni, nisu puno. Slušaju. Koliko trebaju. Slušaju. Dobro. Moraju. Otkad egzistirate? Pa, 7, 8, 9 godina sigurno ovako u ovoj postavi. Nasradili se, nasvirali se, nagledali se, namrzili se, navolili se. I sad je vrijeme u stvar da izbacite nešto. Pa mi imamo do sad izbačeno. Ima i prije bilo nešto, da, jest. Da, već unazad 3 godine. Skoro ćemo sad i album jedan spremiti, čisto da objedinimo sve pjesme. Pa tu. Da, ona, imamo planove. Ovo sa Šačerom je ispalo. Spontano, mi se spontano, družimo nenadano. Dugo već da. I ovaj, poznajemo se dugo. Da. I radili smo... Ali opet preskačemo, tema nisam momke predstava. Da. Nemo šta, danas drugom. Ja. Ne, nisam sebe rekao. Šta ćemo ti u horoskopu? Ja sam u horoskopu. Vodolija. Ja. Izvali. Ja sam Vodolija. Jesi ti Vodolija? A i ti si Vodolija. Pa ja sam Vodolija, hajde. A i ti si Vodolija. 3 Vodolije i 2 plavuše. Super. Ja vidim ga, super. Moram da kažem. Klavijatura 1 i harmonika Omer. Druga klavijatura Muki, za bubnjevima Maki, Muki, a na Maki. Gitari Emir Meme. Kod nas je sve Muki, Maki, Meme i Omer. Tebe zovu Veli? Ne zovu me, ja sama dođem. Nekad i telefonom. Idemo da pogledamo spot, a onda ćemo da se vratimo i vidimo što se to dešavalo iza kamere dok se taj spot snimao. Ja sam čula da je bilo raznih anegdota, da je bilo kako interesantno ovaj, baš na tom snimanju. Imam jedno interesantno pitanje i mislim svaka vam čast na tom kadru. Taj kadar je super, ja taj kadar nikad ne bi smjela ovaj, dozvoliti sebi. Idemo ovaj, da pogledamo spot, pa to vam da reći. Pa to zato što si slušala sad, je sam i ja sam. Očigledno suđeno nam nije, gotovo, znaj da nikad nije. Loše ti je sa njim, meni još gore s njom. Sada tako kako je, ostavi adresu, a ja ću broj. Ako meni javi se, loše ti je sa njim. We'll be right back.
Loše mi je sa njim. Meni je učko resio. Sada tako kako je. Ostavi adresu, a ja ću broj. Ako prvi javi se. Loše ti je sa njim. Meni je učko resio. Sada tako kako je. Ostavi adresu, a ja ću broj. Ako prvi javi se. Eto nas, odlično. Kadar o kojem sam govorila jeste kada ste iz profila snimani. Molim te, nemoj me snimati. Svaka vam čast, ja nikad to ne bi smjela snimati. A kad su sjenke one, jel? Da, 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 da. Imate stvarno lijep profil jedno i drugo. Svaka čast. Što se tiče pjesme, pjesma je, moram odmah, mislim, ja nemam dlake na jeziku, to on odlično zna. Kada sam prvi put slušala, kad sam bila na promociji, puno mi se više izdopao tvoj dio. I kompletan aranžman u tvom dijelu je bio puno jači i imao je, kako to sad kažu, tih... Ekspresiju. Kako sad tu nešto ima, neki izraz tih... nečeg. Puno energije, puno rifa, puno ritma, gitare. Ritma, svega, svega. Ja, ima svega. Kod njega nije ništa bilo. Jo. Međutim, na drugo, treće slušanje ti shvataš da u stvari on to pokušava s glasom da... nadjača sve i uspio stvarno. Tek kasnije, tvoj dio mi tek je nakon trećeg, četvrtog puta lego. Aha, ba da. Lego, ali ozbiljno ti kažem, mislim, morala sam to da ti kažem. Ja volim iskrenost. A njen mi je odmah, znači njen sam odmah kupila tk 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 zato sam ja takva. Može biti da je to. Možda. Eto, mislim, izvinite, ja sam morala reći. Nisam ovak na prvu, to je htjela da kažem. Da nisam ovak na prvu. Moraš me slušat malo duže. E, zato ja volim, zato što je iskreno. Pa dobro, mislim, šta ti radim, tako to ide. Malo si komplikovaniji. Pa ja sam. Jednostavno komplikovan. Pa ja jednostavno sam komplikovan. Šta smijem, ja ne znam u kakvim si ti odnosima, bračnim, vanbračnim, zauzetim, oduzetim. Smijem nešto da kaže vezano za... Ali mislim, šta su vam ti neki vaši, odnosno šta su rekli partner za tekst pjesmi? Pjesmi, tekst je odličan. Tekst je vrhunski. Švalerski, švalerski. Ali pazi, i mi smo ga malo doradili. A i vi ste dodali. Mi smo dodali, ja zato, dodali što, zato što Keno nije mogu da nađe drugu strofu. Nije, pa nije se čovjek našao u nju. Pa ne, nije, mislim da nije on takav lik uopšte, da nije takav. Pa ja, mene nije, baš, nije mene baš začudilo, otkud onda napiše. Na dvije štetočine najviše odmah. Otkud onda napiše takav tekst, on je baš miran. Mislim, šta znaš šta je u životu preživio i doživio? Pa da. Odnosno vidio. Možda tu situaciju, možda tu ne, doživio ne, možda je neko od prijatelja mu tu doživio. Da, e, naguće. Pa je malo imao stavio... inspiracije. Inspiracija najbitnija. Mislim, znaš šta, s obzirom da smo u vremenu, ja stvarno kapu skidam svima onim parovima, to sam se rekla i prošli put kad si bio ljudima koji su jedan drugom povezani i toliko jedni s drugim onako imaju. Pogotovo njih dvoje su recimo na promovici bili preslatki, onako isto obučeni, ono sve. Ali u današnje vrijeme vidim da je sve veća i veća moda biti udat, odnosno oženjen i varat što više. Tako da vaša pjesma je u pravo vrijeme, na pravom mjestu. Mislim da će se svi naći, mislim većina, 80%. Pa, građanstva BH. Nisi prva koja nam je to ne, rekla stvarno. Kogod je slušao pjesmu, svi su rekli, ja, tekst je... Prvo je tekst, da, okej. Okay. Prvo su, da. Što su reagovali na tekst, ja, kako ali je dobro, kad će ovo da izađe? Da li je momak nije tekstopisac, uopšte. On je izvanredan muzičar, izvanredan u studiju. I ja ga nikad nisam, on vazda mu je neko drugi pisao tekst, je valjda mu dosadlo više da ga lažu, pa je sam sjeo i napisao tekst najbolji. Da ga lažu. Što se dešavalo iza kamere dok se snimalo? Da li je bilo nekih interesantnih scena, anegdota, padanja, umora? Pa dobro, moram da kažem da je meni pukla čarap. I tebi je pukla čarap. Ja. Više se dešava na snimanjima. Pa dobro, cipele su bile takve da su... Zahtijevala da se pukrije čarap. Zahtijevala. Pa vidiš da je ovako, držim se, dignut ovako, da ne bi pocijepala čarap. E, da. I kod mene isto bilo. Ja sam sjela i slučajno... Zakačila i ode se u helač. Šta se dešavalo iza kamere? Ne do Bog da šutneš nekog s njima, mislim. Pa znaš što, ovo su štikle za samoodbranu. U Zenicu, kada pođem ja, ubila bi ga 100%. Baš bi dobio batina. Pa znaš šta, nije se, mislim da se nije ni moglo nešto dešavati jer smo mi to sve brzo završili. Tako da nije bilo... Ovo je stvarno najbrži, najbrži spot koji ja mislim nikad u životu snimljeni. 4,5 sata, eto ikome, to ovi momci iza kamera znaju bolje od nas koliko traje koliko snimanje jedno. Koliko je montaža trajala? Eto, ne znam. To je par dana. Mislim, montaža sva, to traje već par dana. Ali sve što se snimilo,
koliko je trajalo? 3-4 sata? 4 sata. Pa dobri ste čovjek. To je, vjerujem Odmah još jedan spot. Planirate li? Pa najbolje je da ono, svaki sad naredni snimamo zajedno. Da, da onda će ići brzo onda sve. Onda će sve brzo ići, imaju pa materijala. Pa moguće da imate tu neku energiju koja ubrzava jedno drugo. Što se tiče nastupa, gdje ste iza nove godine, s obzirom smo već u januaru, onaj, da li imate već planirano, neplanirano? Kod nas je već isplanirano. Skoro cijeli januar, februar. I kod mene čitav januar, i ljeto, tamo do pola cijelo. Februara. I ljeto, da. Pa kod nas je ljeto radno. Od prošle godine dogovaramo ljeto ove godine. A gdje ćeš ovu, od 2016? Ljeto je... Ljeto? Ja, ljeto. Odmarat neću, a radit hoću. Svi mislim, radimo. Naša je krajina, naša je Sanski most, Kozarac, Prijedor. To je naše, mi ne damo to nikom. Ja sam po čitavom Balkanu, ne znam ni sam više gdje udaram. Pogotovo zato što je koleginica moja spomenula ljeto, kad najviše radimo te proslave, svadbe, tad se svi žene... Radite razvode. Svi se tad. E, to je unosan posao već, znaš. Znaš, pa u današnje vrijeme, znaš, ono, vidiš što više, kako smo spomenuli ovo, švalerne, švaleri, ide vaša pjesma i onda možete sad skupa rat razvode. Eto, dame i gospodo, ako se budete u 2016. razvodili, što vam mi ne želimo. Imamo pjesmu za razvode, imamo pjesmu za vas, imamo ljude, imamo bend, imamo sve. Zabava zagarantovana. 100%. Biće vam bolje nego na svadbi. Mislim da bi se više i popilo na razvodu nego na svadbama. Više ćete popiti i uživati nego na svadbi. Možete se i pobiti. Dozvoljeno. Nije pravo. Pa dobro, slušanje, te svađe i ta udaranja nisu samo na razvodima, ima to i na svadbama. A što da se biju u braku? Mislim, to može i zakonom da se legalizuje. I to si vidjela. Pazi, to je znači, kraj dole, jedan dio Hercegovine, ne znam tačno koji, znači to je običaj. Šta je ono običaj? Običaj da se biju, znači u po svadbi da izađu, sad ko, ne znam, ali... Isto muški? Što, muški, ja. Isto što je običaj kad si nese torta, darivanje i to, i ovo ti dođe kao običaj. Hrvalja ti šakom spucao. A koga mlati? Nismo. Mladoženju svi, jel? Znači kad me ko bude u Hercegovinu zvao na svadbu, ja onda... Kažem, izvinite, bolesna sam. Opali ga što oca odmah. Ali pazi, ne znam tačno u kojem dijelu, ali znam da je... Često da ti ima. Bila draga. Nisam, ja sam čula, ja tebi ja, dobro što sam čula. Dobro, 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 dobro. A ma ima raznih običaja. Sad ćemo idemo da pogledamo moju avanturu. Jednu od mojih, naravno, avantura. To je ovo nešto novo što je u mojoj emisiji. Nadam da si primijetio. Ja sam. Dobro. Idemo u stvari na marketing, pa onda idemo na avanturu, pa ćemo da se vratimo u studiju, idemo na avanturu. Dragi moji, naravno vodim vas svaki put u neku novu avanturu. Sigurno vam je poznata ova scenografija. Sad sam došla da naučim da kuham i da naučim kako to izgleda muško-ženski odnos u kuhinji, odnosno ko je glavni kuhar ili kuharica, ko bolje zna da kuha i što oni misle o tome. Naravno, znate ko su akteri ove priče. Uskoro nastavljamo s avanturom, budite sa nama. Ja vam... Opa, imamo neočekivane goste. Nešto sasvim novo u šemi 2016. godine. Mi pravimo kolač da nam godina počne slatko. Šta Žarko pravi, nemam pojma. A otkud Tanja, ostanite s nama, počnete sve sasvim. Dobro, došlo, ukusno i zabavno. E, ukusno je zabavno, da, mi je ovo... stanjom na ti i to. To je sad nisam ovaj se zbacili iz ove pink šeme i tih stvari. Jel snimamo i dalje? Ja, snimamo, idemo, Ne, nismo izbačeni iz etera, nego smo skontali da napravimo neki mix, remix
ovih muško-ženskih odnosa u kuhinji. Ima pogledaj ga, ćemo prestat gledat, majko, šta je? Prestat gledat mene, gledao neki dan, što je neugodno kad te neko stalo gleda. Ali ovako ide. Vidi, ja ću da kuham, a ti mislim... Nije ću ja ću da pomognem. Deli mi ruke. Ti, onaj... Nemam dirat više, sum smisliko. Nisam, gdje ću tako... Sumio. Katastrofa, znam, grozan je. Ja ću da kuham, mi pravimo kolač, da nam počne nova godina slatko i to sve. Ne znam šta će Žarko raditi, on će vjerovatno biti zaljubljen u tebe cijelu emisiju. A ja pravim kolač sa jabukama. Šta upratite? Upratili ste previše nas da vam sad pričam i šta radim. Jel tako? Dobre, Žarko, smir se, molim. Tanja, otkud ti... Pa znaš što prije svega želim vam sretnu 2016. u novu godinu. Hvala i mi tebi. Ja volim, hvala mnogo, ja volim te kolače sa jabukama. Če to biti ponaljena pita neka? Pa ja, Žarko ti voli ove što se istresu, onaj, to je ono sve se zamuti, trehne i u repu ubaci. A recimo, volim da vas redovno pratim. I volim vaše recepte, zato što su kratki, slatki, brzi, efikasni i onako komični na jedan poseban način. Da ti kažem samo, suština svega je da mi nikad ne kažemo šta kuhamo, tako da mi ljudi po ulici zaustavljaju samo kažu da je malo sporije, ne može niko da uprati. Ne uprati se, na kraju bude, znaš, onda fazon, ako prati čovjek vašu emisiju, onda uprati na kraju onu kompletu. E, to nas jedino vadi. Ovo je majke. Ja sam šokiran. E, gultu, jabuku. Ko je glavni u kuhinu, muško ili žensko? Vedrana. Vedrana. To on sad samo pred tobom kaže zato što nas je dvije pa smo jače, boji se da ga ne prebijemo. Ne mogu da vjerujem, čovjek ne prestaje da gleda, ne znam samo što se dešava. Ma to je strašno. Žarko ti je za ljubljive prirode, osim toga... Ajde, rendaj, to treba. Znaš ti rendaj? Znam rendat. Ajde malo. Nakučeš da rendaj. Pa na ovo ovako. On jako voli medije i ovo medijsko eksponiranje, tako da nismo mogla veći seva poraditi na početku godine nego duž da ga prikažeš u još jednoj emisiji. Strašno. Mora ću ja onda obaciti kuhnik, onda vidite kod mene dođete. Nije, potrebno ću biti napola goli kuhar. Goli kuhar? Napola. To on stalno predlaže imen. Kaže, ja stalno govorim, Žarko nije goli kuhar što se čovjek skinuo go, nego što je ogolio recepte, ali on to nikako da shvati. Moja Tanja, nije imenila. E, samo me zanima, možda sad jedan savjet kad smo u kuhinu? Može. Kad dođem do kraja ovog, uvijek se prepadnem da ću sam sebi izgledati. Ovo pojedem. Jeste, to ti je najbolja varijanta. Zobrži. Ti ja sada pričaš. Mi smo se podijelili, ako me pitaš ko je glavni u kuhinji, mi smo se podijelili kad je slatko u pitanju, onda ja sam kao glavna. Dobro. Kao, ovaj, a kad je ovo slano i to, onda se Žarko kao potrudi, mada, znaš... Uspijeko se ja. Ako je nešto za... Pa kad gledaš u Tanju umjesto u prste. Jo, otpali. Onaj, umjesto da onaj... A nije baš mi prijatno da nada, jes? E, otkad ste vi to pričali, ja to sanjam, Tanja Gradina. Kako se je Tanja nada, Gradina? Vrendaj, to je šut. Vrendaj. Sanjamo sam to, mi ulazimo tamo i... Bolje da ništa ne govori. Bolje da ne govori. A šta slano ovaj, najviše voliš da praviš? Sve što ti voliš. Šta ti, Sanja, najviše voliš da jediš? Samo slatko, slano? Znaš šta, ja volim slano više da jedem nego slatko. Slatko, ako jedem, jedem upravo ovako ove neke pitice lijeni. Ne volim baš one neke baklave zalivene i to je meni sve prejako. Tako da ona izbjegavam. To odmah udari u glavu, onda ne znam šta ću. Znam da je danas tako slatko, šta ću sa Žarkom raditi. Jest, šuti. Žarko, sam imao ovdje dosta oraha u ovom kolaču. Tako da ima i to je opasnost neka određena. A šta ste stavile? Ja mogu da vam kažem šta je žena sve stavila. Stavila je brašno, šećer, jaja. Nisam brašno dobio griz. Griz. Brašno nisam uopšte. Jel ide brašno u ovaj kolač? Hajde pogledaj recept, molim te. Moraš pogledati recept, potpuno me Tanja zbunila, nisam recept uopšte pogledala. Otkud žena, rekao, izbacila. Ne ide, ne ide, brabo, sigurno. Izbacila se iz našeg termina, ovo sad neka druga emisija. Nisu, vi ste u vašima, onda ćete biti u mom terminu. A, znači mi smo u raznim terminima. Da, ako nešto kažemo što ne treba, neće se emitovat u ovom ranom terminu, emitovat će se u onom kasnu. Dobro, odlično, sve ćemo. Mi sve govorimo, potpuno smo poznati. Ima ona teorija, to me zanima, da su mu pa pusti njega da pitaš, mislim, bilo šta. Hajde, malo. Zato što ti je to kod muškaraca na poslu kuha kod kuće noge uzira. Aha. Televizor. E, što bi ih meni digao uzira. A ne na poslu, mi se kući kreću. A kući? Aj, kući kad se treba dodvoriti divnoj dami, kad treba nešto... Koliko puta si napravio neku romantičnu večer? Svaki put kad zabrljam nešto. Kad zabrljaš nešto, i šta praviš obično za tu večer? Ribicu, šuligice. Sam fotologic, ja večera u svaku noć, a ja ne večeravam. Pošto svaki put zabrlja, tako da mislim... Volim ja da jedem meso. A ja ne volim. Pa vidi se na tebi. Volim se hljeb. Pa vidi se i tu. Kada si mjesec? Pa malo sam prešao. Treba čaj. Treba.
Prenača. Prenio je. Prenio si njega, prenosi. Nego prenača. Odobrava, a? E, a koji su, to sam vidjela u jednoj emisiji, ovaj, ti se malo prespomenula orahe. Tu stvari afrodizijak. Ovaj. Ima žarku za sve. Žark je afrodizijak. Kiseli kupus je najbolji afrodizijak. Paradajz kaže afrodizijak. To znam da je kiseli kupus. Kiseli kupus je afrodizijak. To znam. Znaš, ozbiljno znaš. Ozbiljno znam. Meni čak bio seksolog jednom u emisiji. Seksolog? Da, čovjek koji se razumije, ja sam ga pitala, čovjek je rekao vjerovali ili ne vjerovali, a upravo kiseli kupus je jedan od najvećih. Eto ja tvrdim. Kad ja jedem kiseli kupus, ja mahnitam. Ne znam šta mi je. Danas je neka si ti malo sjeo, došla Tanja, pa ja ribam šta, ja bi na kraju malo. Neka, ja neka, ti sad gost. Pa ću ovo sad dole, stan da očistim. Znaš što još ima? Ako ti voliš grah, recimo. Volim grah. I osoba s kojom jedeš taj grah, i ona voli grah. Dobro. A govorimo o partneru, recimo. I to mora da bude afrodizijak. Znači, bitno je da se spoje ljudi. Ne razumijem šta jedemo nas, da je grah, to je afrodizijak. Ako volite grah, ako uživate u grahu, da. Dok jedete grah, da. Proradi neke emocije. I onda grah... Kakve emocije? Proradi dok jedem grah. I onda grah... Ja bi sad rekla šta proradi, ali ne mogu da proradi pričam. Proradi dok ja sam ovo bacila. Ipa, bac. I mi smo u terminu nezgodnom, pa neću ništa da kažem šta prorađuje. Da se nađu osobe koje vole istu hranu. A znam se, jede on bijeli luk, jedem ja bijeli luk i oba ovoma padne pritisak i zaspe. I kakav je to afrodizijak? To je u zagrljaju zaspala. Kaže, zagrljaj za stolom, zaspijem. Zagrljaj, ne znam ovako, ja. Kako se probudiš. Poslije se to diže kafama i ne znam. Stavi se ulja u tavu. Jeste, evo stavila, naravno, pošto je Žarko negdje sklonio razmažite. Sve živo. Ja, treba ti brašna malo. Ne treba. Ovo ćemo staviti ovako i razmazati i to je to. I to je to. Jel viš koliko si ga obradovala što se došli? Pa vidim, ne kako gledam. Baš se osevapila na početku novi godine. Ako ništa ću doći drugi put, ali za kamere staja da me ovako neko gleda, da me ovako neko nije gleda. I nikad nije bio ljubazniji, nikad nije, ono, pogledaj, potpuno druga osoba. Potpuno druga osoba kad ovako pričamo, nego na televiziji. Kako ba? Pa nekako sam zapao pitoma. Pitoma? I ti si mnogo pitomiji kad je ono u studiju nekad sam sa mnom, da ti kažem. Zašto je to vi tako? Vi jedno na drugo dobro djelujete. Mislim, ne znam jeste li jeli graha zajedno prije. Nije li to, ali ono... Tuđe je slađe bilo. Tuđe je slađe. Čuješ ga šta kaže? Čujem. Da ti onda tako prodao svoj vedran? Ne bi prodao, ali znaš šta je, pusti malo da uživam. Znaš, da uživaš. Znaš, tako... Pogledaj žene, žena sposobna za sve živo. Jes, završila kolaž dok si ti... Žena, kolač, gotov. A to, kad s nekim radiš dugo vremena, postoje ti ti brat i sestra, da ti je interesantno ništa. Stalno njemu govorim, pokisnuće ti svatovi. Mislim, ja sam dva puta sretno razvedena, tako da kod mene to ne... Znam, ali mislim, u trećoj situaciji nemoj da... Jesi kisli svatovi? Mislim, ja htjelam da se udajem, ja ne priznajem brak kao instituciju. Šta ti priznaješ jedno ne bilo? Priznajem dvoje ljudi kad se vole. To je da mi je. Pa nikada li ima, jel molim ti ima... Koliko si puta ti možda ljubi toliko godine? Hajde, iskreno. Ovo ide u rernu, da znate, mislim... Kad god ovaj neko naiđe ovaj... Da mi proradi leptirče u stomaku, ja se zaljubim. No, sam se ja zaljubio, ne znam šta mi je. Nije, to je kod tebe gastritis. Nije, misliš? To je, jes. To kod tebe... Smije se ovo. Evo me zanima, mene mama je uvijek upominjala, Tanja, ne smiješ da ližeš ove i ne smiješ da jedeš, to je živo. To ti je zato što onaj, to zbog svatu. Mislim da je to zbog jaja, jel da? Pa mislim, ako je, mislim, ti si bila plava, ti si plava, pa mislim da je to u principu nije prerađeno, nije termički obrađeno. Pa jest. Jest, to iz tih razloga. Što ima termički ovdje pripremljeno? Pa ima, ja. Meni sam nije jasno što ima plavuša s tim, a to sa termičkom obrađenom... Pa skontajte. To još mogu da svatim. Ako jedete brašno, griz koji nije termički obrađen, normalno da će stomaku biti malo mučno. Jel, dobro. Jes probao, najprobaj, majke. Daj probao, i svoj danas. Oče iz njene ruke, ruku zmiju, sve. E, nevjerovatno, ja da sam rekla, bila bi jedna glava hiljadu jezika. Koliko se peče ovo? Ovo će se peći 20 minuta, mi ćemo napraviti kratku pauzu, samo da Žarko dođe sebi i da može funkcionisati normalno u emisiji. Ovo je prva ove go. Ođe, mora doći cenzura! Da, spasi me! Moš ustati? Pomozi mi. Pa pomogla sam ti, čovječ, ustani. Dao sam ti mješačko disanje. I on ovako čisto pada u pelicu. Još, ne još, samo kad dođu gosti. Bila nam još jednom jedna goša, isto je tako... A? Ne, sad bez sve šale, ja ti moram reći da je Žarko jedan od najboljih ljudi koje ja poznajem, stvarno. Znaš šta vas zove, toliko dugo radite, imate ovaj poseben odnos, neki specifičan. Sad ozbiljno pričamo. Sad pričamo najozbiljnije. Ja sam ozbiljno sad. Ne uspiju ljudi da budu partner dugo u nekim emisijama. Znaš, uvijek dođe malo do neke netrpeljivosti ovog. Na vas zove, funkcionišete kao svaku emisiju koju vam gledam kao da je prva emisija. A mi radimo 3 godine već zajedno. Tri godine mi radimo. A svaki dan zemtuje emisija? Pa jest, svaki dan. Znaš šta, nekako smo se našli.
ono, nekako što se kaže u ovom studiju. Ja ostvario svoju želju. Kako je izgledao početak? U, katastrofa je to bilo. Možete pričati, ja ću vas spremiti. Ja sam prvo veliku tremu. Zašto? Pa, uff. Sad nemamo. Aj, stani tu kraj. Hvala. Imao sam tremu. Znaš po čemu sam imao tremu? Jer dolaziš da radiš, recimo, sa nepoznatom osobom. Nije ona nepoznata, ona je žena, glumica, čovječe. Bila glumica, je glumica, novinar, žena. Nema šta ne radi, žena majka kraljica. Kod tvoje kolegice na ide. Dobro. Sjeća se. Nekad davno, ja sam bila gost i misli Žarko kuhao nešto, neku piletinu lijepu skuhao i ja sam njega otad zapamtila. Onda, kad su meni javili da će biti tu, ja sam mu trema. Prvo, žena načitana, laprda. Drugo... Tako, on sa mnom razgovara. Elokventna. Druga varijanta, valja stat, ipak je ona žensko. Šapnuo je da ja ne čujem, jel? Pošto sam, znaš, ali pošto sam ja starija, puno kao slabije i čuje. To stalno govori. I onda kad sam ja došao tu, to su bili u šokoladu. Znaš ti kad su žene u najboljim godinama? A u 60-ima koja je dobra? Dobro, Žarko, hajde nastavljaj. Onda sam ja tu došao sa velikom tremom. I da nije bilo Vedrane, da je bila kakva namčarasta, glumica, ova emisija ne bi opstala. Nego je prihvatila mene. Pomogla mi da se izvučem iz tih svojih nebuloza. Svataš? Znaš, mi smo prvu emisiju snimali, ja to nikad neću zaboraviti. Nije samo što se šutio, nego je prva emisija trajala. Jedna emisija trajalo je snimanje, čini mi se, sat i 40 minuta. Sad zamisli. Kuhinju radimo i snimamo jednu emisiju, sat 40 minuta. Da moramo reći gledateljima koji ne znaju, inače, Ukusno i fino traje 10-15 minuta. Ukusno i zabavno. Ukusno i zabavno traje... Dobro, ali to je bilo... Jest, traje pa traje od 7 do 15 minuta, u principu, zavisni od... Sad 15, maša, odužimo se. Ti sad 7 minuta snimaš sat i po. Ne zato što mi nismo kao imali šta da radimo i da prije, nego zato što smo mi... Ispričali sve što smo imali u toj jednoj emisiji, upoznali se, družili se, ne znam, ovo ono. Bilo je upitno, mogu ti reći, bilo je upitno, ako ja ne proradim nekako, da ću se morati ja zamijeniti. Sataš, jer ja sam tad bio čuča, što bi rekli. A sad kao... E, onda sam ja, onda su meni rekli, slobodno ti pusti jezičinu. Jasno, oni su njega instruirali u režiju, to ti ne znaš. Ja ovdje radim emisiju, onda kažu stop. Dok nije došla naša ceca draga, stala na njenu stranu. Kaže, dođi Žarko malo, ja sad odim tamo da vidim što on radi, tamo on njega instruira. Veliki muškarčine. I onda je reci, kad žena pere kosu, nešto znaš, a kažem ljud, vas je tu šest, ja sam vamo sama. E onda je tako krenula, ja dobio da kažem. Ja sam za ono, izvini, što misliš ti da prekinemo svojim matriarhatu? Aha, matriarhat, apsolutno. Pa i ja sam zato, materijalne stvari su jako bitne, mislim, ako ćemo govoriti o... Mislim, ako nema materijalna, ako nismo zadovoljni. Je, da već što ti od jedno dijete ti objasni što znači matriarhat? Pare su bitne, priznaje. Slaže se i on, ukoliko ću ja sve raditi u ovoj kuhinji da se uvede matriarhat, on je zato uspuno da ostane. I kad god zatražim pare, da imaju pare. Ja to hoću, slažem. Da te izdržavam. To hoću. Da te izdržava. Ne da me izdržava, radit ću ja, ali me ne interesuje. Suđe, cuko šetnja, možda neka dijete, zečina. Ljudi će shvatiti da mi pripremamo neki brak, mi samo radimo zajedno, ja sam već udata žena. Ne dolazi u obzir da se udajem zato. A ja sam ovakomislen. Ne, reci mi, molim te, kako reaguju žene sada na tebe? S obzirom da 3 godine već radiš ovu emisiju. Mene voli starije. Rekao... Šta ću? Rekao si da si bio čuča, kako si to? A evo, niđe se. Sad sigurno te prepoznaju gospođe, dame, na ulici, na pijaci, u restoranima. Uvijek te prepoznaju. Šta ti kažu? Pa zadovoljni su, jako su zadovoljni. Dobijem par korisnih savjeta. Dobijem, recimo... Starije me ipak voli, uvijek to moram napominjati, meni kažu, tako je bilo, jer su one odrasle u tome kada je muško bilo. Kako ste u šljokice uda po tebi? Na nekom je ljubio, ti je Buna. Nijemam ja šljokica, ne nosim šljokice, ni ona ne nosi šljokice. Da nije na podu ostalo, nisu opisala dobro, Buna. Nijema šljokica, na početku. Šta li ti radiš i s kim? Gdje sam ja rovio, ali dobro, neću sad o tom. Dobro. Čekaj, smanjim rerlu, mi pečemo kolač, paralelno se svi. Onda ti ja, recimo, Znam dat komplement. Kako znaš, kako ja nikad nisam od tebe dobila? A ti se rada, pa dao sam ti milijon puta, nemoj sad tu. Nisam, pa nisi u mojoj misli. Nikad čuli ljudi nisu da si mi dao nijedan jedini. Jako dobro izgledaš. Znači, dodat za svoje godine i onda imaš pravo da ga uveriš. A šta ću, nemoj me sad
trema je fata, neću. Dobro. Nego, ovako kad sretnem na pijaci tijete, znaš, ajmo, kaj, ja kako gospodin divno izgledate, pa vi ste zaista ono za televizije. Pa sam jednu tetu doveo u televiziju tako. On dovodi komšinice naše. Ja volim običan narod. Ja volim običan narod u programu. Malo je zastupljen, to moram i tebe kažem. Imam momaka, Tanja, momaka. Ne ušćete sada. Imam momaka, ti mogu dobro emisiju napraviti. Imam momaka koji žele... Momaka, žele, odakle, koji žele da dođu u tvoju emisiju, Tanja. Dobro. To je bum emisija. Manekene uvedi, manekenke. To se traži. Sve će ti on izdražirati, ništa se ne skrira. Mi sad tebe zajemo sljedeću sezonu, budeš producent emisije najbolje. Ej, znaš, bitan je čovjek iz naroda. Mi poznati. Jelova, dobra. Odlično. Mi poznati. Znašte, da smo negdje pred kraj, mislim, rekla kraj, mislim. Sve je rekao što ima da kaže. Sve. Ne. On ti je on, Žarko, stvarno, ne sad, bez sve šale. Opet se ne šalimo. Jeste, opet se ne šalimo. On se non stop ozbilj. On jako voli tu medijska pažnja i tu stvarno nisi mogla bolju stvar uraditi nego doći kod nas. Nemo je naša emisija sasvim nedovoljna. Trebam prostor medijskog farma, jedan kreacija. Njemu treba neki reality, jest, cjelodnevni da ga se prati. Hajde na farmu baci, ti imaš ti veza u vrhu Pinka. A šta ću ja ako ti odeš na farmu, ja se izvinjavam. Spun nečeg, pogledaj. Ne znaš šta ti radiš, majka. Pa rovim svugdje, tražim jeftinije stvari, pa se zarovim tamo, tražim kecelje, tako. Ali vidiš da imaš šljokica, kad ne imaš šljokica kod kecelja, Bog te ne ubije. Dobro, bila je jedna teta pa me sratala da pomognem nešto i onda sam ja otišao da pomognem i tako. Ne, ja neću uopšte sad, o tom dijelu neću. Dobro. Još jednom ću vratiti na onu priču afrodizija, kad stvarno stojiš o toj priči grah. Ne, ovo je sad ozbiljno. Ako vole dvoje da jedu grah... A samo molim te, da li ti shvataš to? Ne. Da, shvatam jer je meni jedne prilike objasnio jer sam ja s njim razgovorila. Jel ti vidiš da ja radim, on sjedi? Da, vidim. Jel vidiš ti sve vrijeme? Ovo je druga, nisam ja gostujem, trenutno. On je meni tako jednom objasnio, znači bitno je da voliš iste stvari sa čovjekom s kojim si i to je kao srodna. Grah. Kiseli kup. Nema ništa od toga ako se on najde kiselo u kupcu. Pa ne, evo, moj kolega recimo iza kamere što sjedi, mi volimo da jedemo svašta nešto isto, a nismo srodne duše. E pa to je, nije ti to... E pa onda to nije srodna duša. Mora se tu puno tih ovi, kako se zovu... Nemoj ti meni bubicu dirati. Ukoso. Činilaca se mora puno potrefiti da bi sve bilo u redu. Odred kaži. Reci mi. Bitno je da se dvoje slažu u svemu. Dobro. Reci mi, otkad se baviš kuhanjem? Sjećaš ti kad je dolazao Peppers? Možda, mislim, ne radi Peppers, nije ovo nije reklama. Sjećaš ti tog perioda? Kako se ne sjećam? Kad je to bio? Tad sam počeo da radim i tad smo te gledali mi iz kuhinje. Tad nisi nas primjećivala. Pa ti si bio zatvoren tamo. Mi smo virili kroz rupu Bona. Sjećaš se? Ne znam, ja da si vidio kroz rupu. Pa sjećaš da smo te častili Bona. Dođe Tanja, mi Tanje počastimo. Jeste, nekim kolačima. Sjećaš se? Ima nekih 8 godina kako se bavim tim poslom. I da li si zadovoljan s tim što radiš? Pa jesam, samo što mene uvijek vuku i neke druge stvari. Ko, šta te sad vuče? Pa recimo, ja volim televiziju, recimo, zato sam došao tu. Mm-hmm. Volim životinje. Dobre. Volim cuku. Imam ja cuku. Dobro, moraš me dirati, imam ja cuku. Znam da imaš, pratim ja. A ne mogu... Znači on samo ti, znači zna kakve zavise imamo, da sve zna. Prođe, kaže... Pravi novinar, bonus, žbi. Sve, može, stvarno isto kod da radi neki tabloj. Stvarno ćemo ovaj da to onda negdje angažujemo. Mislim, daješ mi sad razne ideje, znači za sljedeću sezonu sad ova... Ja sam na njoj dao ideju da napravimo emisiju Ugodno s korisnim. Ugodno s korisnim. Evo, ako slušaj, da okupimo, kada je bila sezona krompira, sjećaš se, pa sam našao tamo kopao krompir, da nađemo recimo pet takmičarki. Meni je to super. U kostimima. I koja prije dođe do cilja... Kakvim kostimima? Kupači. Da se namažu kozim mlijekom. I koja prva dođe do cilja, dobije nagradu. Šta, dobije vreć krompira? A pritom je i pocrni. Znači, ugodno i kozim. On je došao od crnku iz solarija. Ja ga pitala je bio u solariju, kaže nisam nego u krompiralijumu. Kako si rekao? Tako sam nekako bubnuo. Tako što je kopao krompir i pocrnio, razumiješ? Onda smo skontali da je to dobar biznis. Da. Njemu okopavaju krompir, ujedno pocrne. Pa ima mnogo tih žena koji idu u taj solarij. Ovo je zdravo. Ovo je zdravo. Dobar biznis. A tamo staviš recimo... Ništa, pozivamo ove sve mlade djevojke, pošto gledaju moju emisiju. Ako želite na prirode način, da ne pržite svoju kožu. Ja ću sve da organizujem. Ima grah, ima krompir. Ne, sad idu prijave.
Jesam, mora širi izbor, jes. Na koje je manje, je li to veća njiva, manja njiva? Da li je zemlja kamenta, pjeskovita? Da, koja ima snage za onu tvrdu zemlju, za meku. Znači, nagradu ćemo smisliti mi. Ja bi tamo... Vreća krompira, ću 100 kila krompira. Mora oko pola da dobijem vreća. Dvije vreća krompira. Eto ti nagrade. Pa dobro, bude mala nagrada. Ili tako kozijeg mlijeka. Kako mala nagrada, koliko se ti nakopaš za vreću krompira? Koliko se nakopaš za vreću krompira? Znaš ti pošto je vreća krompira? Kako rodi, Bora? Kako rodi? Možeš ga pitat, molim te, on ima životinje. Ja sve znam, pošto on meni sve priča. Sve ja znam. Ima životinje, cuke, mace, ptice. Stalno mi uvaljuje nekakve hrčke. Šta se ono htio zadnji put? Zamorce. Ne treba. Evo i tebi, to je stalno. Djecu mi zove kao, hajde da dam djetetu jednog zamorca. Ovo je recept na dobar uspjeh. Jedini si, upravo ovo. Što puno znamo jedno o drugom. Jest. I shvatili smo u stvari da neke razlike koje imamo, potisnimo. Znaš, ja sam haustorče, a on je dijete koje je odraslo, mislim, u prirodi. Ono, stvarno to, za njega je njivo tu. Dobro, i to je lijepo nadopunjavanje, znaš, na neke stvari, iskustva. Zanima me koliko prepoznate jedno u drugom, odnosno s obzirom da dijelite sve. Kad si ti loš, nervozan, kad ti nešto boli, kad si tužan, mislim, kad je ona. Mislim, koliko jedno drugom dajete podršku? Koliko ono, držite leđa jedno drugom? Mislim, mora biti snimljena, pa sad hoćemo mi biti nervozni ovdje i tersati jedno na drugo. Mi u principu stvarno ne. Jednom je Žarko donio zmiju, ne pravu, mada on donosi stalno prave životinje u studiju. Jednom je donio zmiju za koju sam ja mislila da je prava stvarno i užasno me prepao. Jer mi je ovdje ovako popeo zmiju i ovdje sam vidjela zmiju radeće mi. Drvena je bila. Drvena koja se ovako umrda još gora. I tad sam ja istrčala iz tu, vrisnula stvarno, istrčala, oni su svi umrli. I ja sam to smijela, meni je bilo ha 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 šega. Svi su se oni smijeli, sve je tako bilo jako šega. Dešava se poslije toga, ne znam, on je nešto rekao i ja se kao jako naljutim i kažem, ne, ja sam tebi rekla kad si donio zmiju, vidjet ćeš, vratit ću ti kad se budeš najmanje nadao. Mada smo se mi svi zajedno smijeli tome. I poslije toga on nešto rekao, ne mogu da se sjetim šta si... Starija, nešto u tom smislu. Ne znam, nešto u tom smislu. Rekao što kože svaki dan. Svaki dan kad mi snimamo, on mene ovdje optužuje da sam se igrala s dinosaurisima kad sam bila mala i to. I ja sam se kao naljutila usred snimanja, a znao je producent emisije. Svi su znali, samo on nije znao. Ja sam se naljutila, izašla van i rekla, dobro, neću še ni raditi s tobom, ti mene vrijeđaš, ovo, ono, zatvorila vrata. I sad ja sam tu... On je tu ostao jadan, ovdje je sjedio, na kraju su ljudi umirući od šege izašli i rekli, nemo, molim te, eno samo što ne plače. Jer je to bilo katastrofa. Prekidamo zbog jedne gluposti. Jer sam ja bio, kako bi rekao, kod dijete malo. Pa ti si sad kod dijete malo. On je uvijek kao malo. On je stvarno kao mali dječak i ono nije nikako narastu. Čekaj, da vidim šta mi je s kolačem. Da vidim sve s kolačem. Da mi s kolačem. Dobit ćeš. I donijela sam vam poklone. Sam da vam dam poklončiće. Sačekajte tu su negdje momena. Ne, mi smo ti super tandem, stvarno. Ja to hoću reći zapravo, pa sam otišla na digresiju, naravno. Emisija mora biti snimljena i mi je svaki put snimimo i svaki put nam ovako, je užasno zabavno. Izdvojila sam dvije čokolade, tebi ću dati ovo za umočiti, pošto dajem tu uvijek svom muškom gostu čokoladu. Da. Dobro. A tebi ću dati dvije za ugoste, da mi dođeš jednom u goste. Hoću. I za PMS. Za PMS, dobro. Da. Sad imam čokoladu. Sponzor moje emisije je Nurdi, oni su proizvođači, inače, fantastičnih ženskih čarapa. Imaš žena u porodici, tako da ćeš moći pokloniti. Nosi on čarpe. A također ovdje imaju neki divi CD-ovi i kuhari. Ozbiljno. Ovo je recimo riba. Jesi rekao da voliš ribu? Praviš ribu za večeru. Super. Viš kako sam vas iznenadila, a? Da vidimo. Evo, je li ovo? Evo, i tebi ribica. Izvali ribicu. Molim, i ovo da se sjetite mene. Tebe da se sjetim. Evo ovako. Čekaj, da izvadim kolač. Izvalite. Hvala, Stanja, mislim, ovo je stvarno ono... Kad nosom zvoniš u gostima. Ne, hoću da ti kažem, samo... Malo sam poslova radila da sam se tako dobro zabavljala. Malo poslova. Mislila sam da će moje kolege koji su ovo za umjetnost i za sve to, da će biti jako negativno nastrojeni prema tome, jel kao ti sad, nešto kao kuhaš na televiziji, kao i moje kolege, ne znam. Međutim, nije mi se to dogodilo jer valjda svi prepoznaju strašno dobru vibru koju mi imamo. Da, imate. Od prve, ja sjećam prve vaše emisije. I mi stvarno uživamo. I kad se posvađamo u emisiji, ma ono nešto. A to je gluma, ja sam dobar glumac. Yes. A to ne vidi? To mi da. A možda ti angažujemo negdje. Nekad i namjerno uklini, uploču sam da se posvađamo. Nekad i ne mislimo stvar koju kao jako zastupa, ali se zabavljamo. Ne, odlično, ja želim puno uspjeha i sreće. Mislim, ja tebi želim isto... Ajde, moramo da pomenem samo našu produkciju. Reci, molim te. Ja prvo, kad je vaša produkcija u pitanju,
Ja moram da kažem, to su dva... Šćipije, dobro, ne kažeš šta hoće. Dva gospodina koji su dugo godina radili sa mnom. Ja ih puno pozdravljam, mog curu i Bešu, koji su naučili mene mnogo stvari, bar kad je montaža u pitanju i kad snimam, kad kažu ne možeš to tako uraditi, moraš ovako da bi materijal imala dobro. A ti si njih poslušala? Pa ja se nadam da sam ih poslušala pa da je bilo nešto od mene, jer su oni bili onako jedan veliki support kad sam ja počinjala da radim. Ti si kuja, jel' bila? Da radim na Pinku 2003. godine davno nekad. I oni su bili velike mede koji su onako mene čuvali. Čak Beše, recimo... E, sad nas tako čuvali. Beše, recimo, bio čovjek i oni su, ja sam jedno vrijeme trudna, non-stop montirala, mi da sam im išla na živce svoje vrijeme tad. Onda smo maksimalno pazili, tako da iskoristavam sad onaj... E, sad nas maksimalno paze i čuvaju. Kolač je gotov, mi ćemo sad ovo vati, moramo nastaviti našu emisiju. Doći, ali eto, ja ću biti ja kod vas. Ti ćeš biti kod nas, a to ćemo sad ko završiti, jel? Nije, ćemo još moj završati. Ja, neće, ti ćeš Ja, naručam kafu. Kafu da ti naručim. Pa ne možemo u razgovor, usta mi suha. Suha su ti usta. Nasući ti ja vode, nemoj biti bezobrazan. Ima ovdje nešto dače. Nemoj ulja, Bruna. Malo uzme, evo ulja imaš, malo skvasi. A mogu ti reći jednu stvar? Ne snimamo više, snimamo. Snimamo sve, pa ću ja rezati. E, jako si sazrela i ti kao novinar. Jo, baš ti hvala. Ne, tvoj kompliment, ne. Ozbiljno sam, sad vidim kad pričam ovo. Kad bi čovjek gledao Nako rekao je ono, Bože, sačuvaj žene. Ali, evo, sad kad s njom sjedim ovdje, vidim da je to već osoba koja je sazrela u svom poslu. Ja, baš ti hvala. A ne, ti su jedno vrijeme bila... Znam, ja ću kako sam bila. Nije se tražila sebe, priznaj. Tražila sebe. A ti se traži, Žarko. Da, i sad se našla. Samo što ja želim da te vidim u jednoj emisiji, malo ozbiljnijeg karaktera ti. Da vodi neki politički program, misliš? Pa mislim da bi dobro došlo malo političare. Da malo političare ova... Nema veze, ovo ide plus 16, nakon 23 sata možemo što hoćemo. Da političare malo dovodiš i da ih malo... Da ih malo ispitam. Emancipiciraš, što bre. Emancipiraš. Sve, ja sam rekla da ću reći što kada ne znam Tvoja emisija Fazon, samo političare. Ali ozbiljno da pričaš. Dobro, možda te poslušam. Znaš, imam neki prijedloga za neke avanture, ovako što sam došla kod vas. Vidim kako to izgleda kod njih u nekim kancelarijicama. Neka, sad ćemo mi nastaviti našu emisiju. Ti ostani ovdje, ko da se ništa nije dogodilo. To ti to ostavi. A ti malo počne raditi jer ja stvarno ne mogu sama. Hoću, Vedra, evo ide. Vedra, mene razumije zašto ja sad ovoliko sjedim. Ne možeš ti ja čoveče nonstop. Ne, ali zbog čega? Zato što je ovo prilika da ja gostim u nekoj emisiji. Jeste, jeste. To je prilika da ja gostim u nekoj emisiji. Mada ovo je i naša emisija. Provjerimo čačkalicom da vidimo je li gotovo, gotovo. Sad ćemo izrezat. Naravno da ćeš... Za tebe posebno ćemo napraviti jedan, pošto si nas počastila u našoj prvoj ovogodišnjoj emisiji. Došla si kod nas. Ti kažeš da ne voliš slatko i to. Volim s jabukama. Slatka živim, nažalost. Ne smijem vidjeti kolika sam. Nećemo se vagati. Dokle god je Žarke u emisiji, svako ko dođe... Ja izgledam idealno. Svako ko dođe je si čušan. Tako da nije nikakav problem. Kako je žensko, da ne kažem? Mislim, nek ima. Jeste, jeste, to je. On uvijek tu tezu zastupa. Naravno, kako je zapisio stomak, to mu je teza. Ne, ja sam čula. Pa čula sam i komentar raznih muškaraca. Kažu, znaš, oni na prvu valjda vole vidjeti takvu mršavicu neku, a u stvari vole žene koje su krupnije. Ali kad ti kažeš imaš dvoje djece, mislim, ja moram da pratim... Imam te prijatelj na Facebooku. Na Facebooku smo mi prijatelji. I vidim ti djecu, i onda ne mogu puno da vam prodam. Žena ima stariju djecu odmah. Ali ima, ali ko bi rekao da ti imaš? Tanja, ja ću ti izvaditi kolač, ali ne znam kako će ispast ovaj prvi koji vadim, obično sebi vadim. Daj to meni, daj njoj ljekšu. Nemoj, neću vam ja čovaš. Fin za slikanje, znaš, jer ipak smo mi kulinarska emisija koju nikad ne kažemo ni šta smo stavili, ni šta smo pravili, valjda ljudi nekako to uprate. Ipak smo mi emisija za kuhanje. Mora se napraviti razlike među nekih emisija, jer u kuhinji su ljudi jako opušteni. Jest, mi smo uvijek jako opušteni. I treba da budete opušteni. Ja se nadam da to ljudi vole. I tu nema teških tema. Hoćeš šta je slikat? Pa ovaj ću slikat. Dobro, a ja ću ovaj da jedem. Ja želim kako izgleda s naočama, super to izgleda. Molim, ti kao supervizor su izgleda. Sad gledaš, cijeli dio sad prikazujemo koji obično ne radimo kad nemamo gošću, kao što si ti. Vidiš, sad ja i očistim tanjir i sve i onda se to sve fino pripremi, da ljudi vide kako to izgleda. Neću nijedan kolač dobiti, samo da znaš ništa nisi radio. Ne mogu sad se ne radio. Dosta sam vidio slatkog u emisiji. Očisti. Dobro. Stavit ćemo i na ovaj naše za slikanje. Gdje nam je viljuškica? Prhastje.
Jeli, prhkast je. Prhkast je. Odličan. Malo se osjeti cimet, što je onako divno. Hladnost. Osjeti se i jabuka i ovaj griz je onako baš klizio. Ljudi misli da mi to onako bez veze kuhamo. Ja sam mislio da sad vas dvije napravite jednu varijantu kuharske emisije. I ću vam ja biti strogi šef. Aha, a vas dvije ćete da radite. Samo šefovao, ne bi ništa radio. Pogledaj, molim te, kako jesi ja? Pa samo to, da šefuje, to je najvažnija stvar. No, ne možeš tako se ponašati. Nije, kolač je odličan. Hvala. Još sam da se pozdravim da zahvalim vama dvoma što ste me ugostili. Ništa. Što je bila jedna od mojih avantura. Dođi kad god želiš. Doći ćemo ti kad god budem želio. Popnite se vi gore. Popnite se. Moram reći samo oni su sprat gore. Ja sam sprat gore, on sprat dole. Tako ćemo malo šetat. Mi smo dobre komšije. Hvala tebi. Mi smo najbolji. Sad smo gledali ako teču emisiju, Bona. Ne dam ti nijedan kolač, samo da znaš. Nije zopni jedan. Hvala vam. Ćao. Avantura. Dobro si se snašla. Dobro snalazim se, nije problem. Upala si im, Boga mi. Nijedni, molim ti. Nijedni. Jel se kaže zemci nijedni? Nijedni. A ja vidiš kako znam. To ti je blizma, imam ja familiju visokom, nije to problem. To je slično, ima to malo. Malo, ima nešto. Ima džisiba. Ali opet Zeničani imaju taj neki. Imaju to. Imaju Medinu, Zeničani imaju Medina Vaka, Medina Raka. Sad sam htjela da kažem naći. Medina Vaka, Medina Raka. Nisi upućena, da. Nisi niti bila upućena, nisam ni ja, vjerujem. Šta je Medina Vaka, Medina Raka? Dok mi nisu pustili nedavno. Ma ima cura jedna na YouTube-u koja ima ne znam koliko hiljada pregleda. Dobro. Koju moraš da pregledaš, ne mogu ja to da imitiram. Ja, nadjeli ti da pregledaš to. Izimitiram tako. Ja i? Ma presmiješne. I Medina Vaka, Medina Naka. Medina Vaka. Ali kakve veze on ima sa Zencom? Ima, zato što je Zenci i što je jedno 58 puta rekla Naći. Naći. Naći, da. Naći, šta imate da mi kažete za kraj moje emisije? Dok vam nisam poklone podijela. Pa ovako da poželimo, pošto je sad evo skoro nova godina. Večna nova godina prošla. Da poželimo 2016. Uveliko svi radimo, čovječ. Pa da. Nama je bilo to dva dana. Pa mi smo spavali s ovom, ne bi odmarali. Po biti jeste. Cijeli januar je nova godina. Dokad vam je kitite jelku za novu godinu? Ja jesam dok sam bila manja. Sad i nije mi baš prioritet jer imam neki drugi obavez. Kitiš nešto drugo. Hello, kiti. Nastav šak. I poštovani gledalci, to je naša nasmijanija voditeljica na planeti Zemlji. A možete i vi koji gledate na drugim zemljama, ako postoji tu univerzum. Nemoj da nas napadnete, molim vas. Molim vas. Aj nastav, ja ću opet lupit klupu. Ne, zato je tvoja emisija gledana, zato baš što je opuštena, zato što možemo da se nastavimo da kažemo ono što ajde, o čemu radimo. Ajmo se pokušati malo uzbilje. Neću se uzbilje. Ne, samo da čestitamo novu godinu, da im poželimo. Pa ja sam probao, ali... vidiš, ja sam probao. Sam probao. Ništa, da čestitamo ljudima novu godinu, poželimo. Prije svega zdravlja, sreći, ljubavi, ne prevare ljubavi. Dobro, nek slušaju pjesma, ali nek se ne... Ja, dobro. Nek se ne vode pjesma. A imat će i sada slušaju 2016. i vaš album. I moj album, ja najavljujem album 2016. Nadam se... Jeli? Da. Nemoj molim na okolo, poslat ćem poruku pa će reći, ej Tanja, hoćeš doći na promociju albuma, će čije, pa kao mogu. Pa preko sutra, jel? Snimio sam, ali šalim se, nisam. To ide polako, prvi sam radio brzo, zato što sam morao i morala je to da ugleda svjetlost dana brzo, a sada... Sada radim sporo i ne žurim nigdje. Dobro, nemoj da me trzneš, ono je bilo, ali šta, kako, gdje, o kome, šta čovjek priča. Sad da kažem ja moram da se zahvalim svim svojim prijateljima emisije. Ja znam svima onima koje zaboravim da spomenem šta da radim ja to. Dešava se, ono, i najbolji.
Naravno, My Backup Studio Centar, posjetite ga, ja ga najviše volim kada je onako uređenje ženskog tijela, boga mi muškog u pitanju. Imaju razne vježbice i svašta, zatim tu je moj eye service, tu je modna kuća Mona koja brine o mom izgledu, tu je Nurdi, čarape smo već spominjali, pričali smo o čarapama, možete i čarape da snimite. Tako. Samo nemoj onu rupu mi snimat, bogati. Izvinite iz Nurdija. Čarapice su tu. Baš ih fino izreklamirala, ono, pucaju čarapice. Pa ja zakačam noktom. Znam da žene nađem bolje. Šuti. Nisi noktom, nego štiklo. Šuti, bala njoj, njega, odmah on pomeni. Ekserom si. Aha, ovako ćemo. Evo ovako, evo ga. Izabrala mlada. Evo ga. Izvolite. E, baš ima hvala. Svega unutra. E, hvala. Pozdravim njenu, ponesi ju. Evo, poslala sam je svašta. Ena, da znaš, evo rađene imaju, samo da ne bude ti nije ponio. Ručni rad, pleti. Evo i za noge, pošto mi radimo puno, pa za to. Pa one je za vene fino stisnute, lijepo. I za ravan stomak, naravno. A kad skineš čarape vene... Šuti, evo, a ti možeš uzeti kuhar, da skuha žen večeru. E, ako to ništa. Može. Eto, možeš. To može. Pa ja. Pa da, kuham fino, ali... naravno, da tu su čokolade Magzara koje ovaj put neću da vam dam. Vi samo zamišljajte kakve su. Nemoj, molim te. Nećeš dobiti. Nemoj, ovaj, pa, ja sam htjela samo da dobijem sve one za umočiti, pa su rekli da ne možeš dobiti sve te za umočiti. Tako da ovaj... Sve su umočene, jel? Sve su umočene. Ja sam ih već sve umočila. Eh, dalje. Ovo je da se sjetite mene, da ste bili kod mene u emisiji. Opet. Ti, ja mislim, imaš mojih ovih poklona, jel da? Dvije, znači. I već dvije. Oni bi se mi naviknuti na ove poklone. Pa nije nikakav problem. Pa vidim ljude na aerodromu sa tvojim kesama. Nemoj zezat. Samo da znaš. Ozbi. I to u Istanbulu, to je najbitnije. U Cirihu. U Cirihu? Da, da. Ko je bio u Cirihu s mojim kesama? Pa jel počela snimati emisiju u Švicarskoj? A ko je bio tu u Cirihu? Pa ne mogu da se sjetim. Neću da kompromitujem sad. Ja pozdravljam sve svoje drage goste koji su bili, nosite moje kesice. Možete doći po još, ja ću vam dati kesice. Nosite moje kesice. Čak je i, ja moram da spomenem to, jedan od tvojih kolega koji ima onako grandiozno vjenčanje prije par mjeseci u Grčkoj, pa nek se sjeti ko je to bio. Čak kumo je nosio vere u mom, mojoj kesici. Da, tako da se na slikama tim vidi. Tako da sam pola skana s tim. To ti samo zna koliko si nam draga. Da, ovo je poseban poklon od mog prijatelja Carskih vinograda Mostar. Onako malo da se počastite i opustite sa Emporijom. To je nešto novo što je izašlo kad je ovaj proizvođač u pitanju. Bijelo i crno vino Emporio, da niste došli džaba. Da smijem ja to dotri. Naravno da smiješ. Došli džaba. Da niste došli molu da su, pa ja. A što si ti dobio? Emporius dobio, jel, dobro. Dijelim. Jeste, imaš katalog, možda pročitaš. Žilavka i blatna. Ja se naravno zahvaljujem, ne znam, jesam sve dala. Jesam. Sam sve dala. Rekla sam, oblači me. Mona, kaže, ona me oblači. Ja sam ta. E, da imaš, šta imam ovdje još? Imam što da vam kažem. Naravno, moram da spomenem Jungle Travel, prijatelja emisije sa Tanjom na ti. Krakov je bio u toku kad je nova godina. Izradila sam, nisam otišla u Krakov, šta da radim. Nije mi se baš nešto ovaj put išli, imala sam nekih drugih obaveza, ali obećala sam da u Amsterdam ćemo da vas vodimo, da radimo sa Tanjom na ti kad je Amsterdam u pitanju. Ja, postoje Jungle Travel, onaj ko se nije oženio, fantastične može da napravi ovaj... Da se upoznao sa fantastičnim ponudama za bračno putovanje. To su one neke super destinacije. Tajland, Šri Lanka, tako dalje i tako redom. Povoljno, jeftino, divno, krasno. Šta još trebam da spominjem? Ja sam sve spomenula. Pa to mogu i ovi koji su ma dobro, Tensilin, mislim. Tensilin. E, Tensilin. Mislim, ljudi bi rekli, pomisla sam ja non stop da Tensilin, jer on podržava dobro raspoloženje. Zato ga i ne spominjem. To je to, ja sam sve rekla. Tebi su Tensilin ugradili kad se rodila. Izgleda. Kad sam se rodila, meni se odmah bubu stavili. Ja sam rodila na toj bubu. Dobro, to je to. Da, da, jesam sve da, jesam. Yes. Imate li mene nešto reći? Bila si prelijepa danas. Jel da sam se srijedila? Yes. Yes. Ja sam samo zbog vas. Hvala. A i smršala si, to sam ti rekao na početku. Hvala ti, srce moje. Ovaj primijetio. Sunce moje, kako on mene pogura svaki. Da. Jesam, samo ovo je neki ružan model ovaj, pa se ne vidi baš taj ravan stol. Polako, pa nemoj. Biće drugih emisija. Ja bih da se čuju snimatelj kako se snimu. Ja. I da moram da pokažem da postoji Adlera, ovaj prijatelj emisije, proizvođači, nemački proizvođač kućanskih aparata, postate bigove prodavnice, našte naravno njihove preparate, aparate, bašince i to sve, tako da možete da se
upoznate i kupite njih sve tamo. Eto, prisjetila sam se. Prošli put sam ja dobio za peglanje kose onaj, kako se zove? Ja sam dala, pa ja znala sam zato. Ja sam ga pravo iskoristio. Odmah sam ga Eni poklonio. A zato, boga mjena, maj ima uvijek frizuru. Ima. Frizurica ko tvoja. E, sad ja kontam otkud njima frizure iste, ko slično. Ja, to u dosluhu nazivam. To odver se. To je u dosluhu. Dobro, ja sam kupila sebi, onda se nakratko ošišam. Rekao, iskoristila sam stvarno. Narašt. Koji ja, jel malo naraste, kažem da režem. A recite mi, kad je Sarajevo pitanje, ćete negdje neku svirku praviti? Ti uvijek imaš nekako. E, hoćemo, zvaćemo te naravno. Da, nadam čim bude neka zajedno, prva svirka zajedno, znači zovemo te. A i kad budemo mi sami Lono, on će te sigurno zvati. Pa znam, pratim onaj, na Facebook strancama, naravno, jednih da, i drugih možete stranca, da pratite. Da, Facebook stranca, tamo, Ben Travnik, kad bude... Gdje su, šta su, da ih slušate, da. Od Silvane do Nirvane i to je to. 100%. A? Ništa, tebe ćemo zvati molim posebno. Molim te, još jednom pre... Mene će posebno zvati. Posebno, znači, SMS poruka ili email ili će nešto. Nešto, dobro. Hvala vam što ste odvojili vrijeme da budete sa mnom na ti. Hvala tebi što smo bili okay. S tobom na ti. Moj, jeste, baš meni je bilo baš prijatno. Baš bilo. Čak se nisam ni zavala. Ja. Hvala se zavala. Moja ti da ti ispriča, pa nemaš vremena. Bravo, znaš, upravo ne, to. Ne, hvala što dobili. Ali nismo njemu dali puno da priča pa da smo se... Pa dobro, hajde nekada, dosta je. Imao je on sve i 5 minuta. Ko da sam u skupštini, ali dobro, vježbam. Šta hoćeš? Malo, u skupštinu hoću. A, u skupštinu? Pa ništa, sad ćemo neku stranku naći, pa ćemo u stranku skupštinu. Pa vidiš kako izbjegam pitanja, mislim, stvarno gledam, vidim učimo. Vidim da si pravo počinješ da igraš tu igru. Ne, dobro. Zahvaljujem što ste odvojili jedno da budete moji gosti. Hvala tebi što ste odvojila vrijeme za nas. Naravno, uvijek u životu. Želim vam puno sreće i uspjeha. A vi, dragi moji, ja mislim da je bilo ovo fantastično predigra za ono što slijedi poslije emisije sa Tanjom na ti. Ljubim vas i volim, vidimo se za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu.